Ran regret, ja sam Marko Horvat i snimam emisiju Noć dan Heilbronn. Samo ću vam reći da ja sam trenutno u Heilbronnu, u drugoj epizodi Noć krat Heilbronn ću vam pokazati jedan dio, a u trećoj epizodi drugi dio Heilbronna. I pitat ću vas nešto o nogometu, nekim pitanjima, njemački, hrvatski i tak strani. I ako pogodite točno, ćemo vam lajkati, a ako ne, onda žao sam za vas. Zato doviđenja, dragi gledatelji, vidimo se u drugoj epizodi Dan noć Heilbronn. Bok!